Poštovani gledalci, dobro jutro. Evo što se nas tiče, radna nedelja i te kako može da počne. Dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirova, vi pratite emisiju Uz jutarnju kafu. E sada ono s čemu su svi pričali sinoć, negde od 7 pa nadalje, jeste taj čuveni večiti derbi. Ja bih voljela da odmah uključimo linije, dakle broj telefona 011-415-9800 i da čujemo vaše mišljenje da li je onaj gol bio u redu ili nije bio u redu. A s tim u vezi ovako izgleda poslednja strana u blicu. Šta kažete kolega? Nije bio dobro, tako misli i golman Stojković koji kaže da će se odreći srpskog pasoša. Sramno, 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 prvi put u životu me sramota što sam Srbin, besan je bio golman Partizana na sudiju Danila Grujića koji je priznao pogodak za 1:1, kasnije su se pojavile vesti i da je demolirana svlačionica pomenutog sudije. Sada oglasili su se i neki političari koji su oštro osudili ovakvo ponašanje, tačnije izjavu golmana Stojkovića. Dakle, Stojković kaže, kune vam se, lopta nije prešla gol liniju, svaka čast igračima, Zvezda na borbenosti i svemu, ali ovo što smo videli, sramota me što sam član ove države, rekao je golman Vladimir Stojković. Dakle, Crvena Zvezda, Partizan, 1-1, iako su mnogi, pa i, ajde, možda da i ne treba to da pominjemo, ali zašto da ne, i kvote u kladionicama bile su onako i svi su bili naklonjeni Crvenoj Zvezdi, to se negde i očekivalo da će Zvezda pobediti, međutim, to se nije desilo, 1-1 rezultat na kraju, pa evo da vidimo da li se muški deo populacije probudio, 011-415-9800 broj telefona na koji nam se možete javiti da prokomentarišemo svakako derbi, ali i još neke važne teme koje su obeležile vikend za nama, tačnije nedelju. Ministar Lončar o slučaju male Zorice Dragojlović, koji ima samo 3 godine, on kaže država za svu teško obolelu decu daje 2 milijarde. Sada o kakvom je stanju naš zdravstveni sistem, svakako ćemo pričati u današnjoj emisiji. Od 11 časova gost će biti gospodin Saša Janković, lider pokreta Slobodnih građana. Tako da sa njim ćemo takođe, sa njim ćemo govoriti upravo i o tome kakav je naš zdravstveni sistem, obzirom na to da jedni pričaju jedno, drugi pričaju drugo. Ima nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje. Znate šta, ja čak nisam gledao, pošto nemam avalo televizije, nisam gledao konkretno prenos, međutim, ovo je to praksa već 30-aka, možda i više godina, da se sve zna, svi se rezultati nameštaju. Prema tome, Zvezda je morala da gol, jer momentalno, jer ona je u trendu. Aha. Mislite zbog Lige šampiona u trendu? Pa nije samo zbog Lige šampiona, ima tu nekih drugih, milion zakulisnih varijanti. Jasno. I ne bih hteo uopšte da to bude glavna tema, znači. Ali ono što je bitno, to je da jednostavno mi smo zreli da mi ukinemo profesionalce uopšte, profesionalizam. Da se vratimo od amaterizma pa da stignemo u neki pogledajte na zapadu te stadione sa desetinama hiljada gledalaca, kod nas ima 100-200 gledalaca koje klub plaća da mašu za njih, da psuju za njih, da ruše, da ovo da rade, sve moguće. Znaš da to liči. I niko ko je zaista postoji na vijač, ne pa da mu napame da ide na utakmicu, ne zna kako će proći. Ne daj Bože da on kao neki komentariše nešto od suprotnog tabora, ne mora da bude na vijač ni jedne i druge ekipe, došlo da gleda fudbal. A šta će se dogoditi? Tu će batina, razumeš. Pa ko je onda blesao da ide tamo? Pa slažem se sa vama, eto i ja ne bih baš nešto bilo oduševljena da moj brat posećuje utakmice, tako da apsolutno vas razumem, nije bezbedno, prosto i jednostavno. Ali pazite, zašto postoji država? Znate, sad će se malo navezati, dovezati na nešto drugo. Jasno, jasno. Profesor Zec je imao u nekom intervjuju, kaže, mi državu nemamo, ali nama se i društvo raspada. Što je najgora moguća stvar. Mi smo porodicu totalno pocenili. Porodica ne postoji. Profesore ovo smo degradirali. Moja čerka je recimo pobegla odavde. Nije pobegla zbog
male profesorske plate, ali je pobjegla zato što je na nastavničkom veću njoj 8 ocena iz matematike popravljeno. Ona je bila profesor koji kad je vodila ekipu na takmičenje je bila u vrhu državnom. Dobro. Po rezultatima jedini pozitivan rezultat je bilo kod nje, pod nje. I dođe na nas, ona došla kući samo što ne plače. On sam ja naravno, pošto sam ja stari samoupravni, ja sam 3 mandata bio direktor jednog velikog govora i tako kao, pošto je problem. Lepo, početkom sledeće godine odeš kod direktora i kaže, evo spisak, kažete mi ko koju ocenu treba da ima. I on lepo kaže, ti to upišeš celu godinu, ajde, rajda, podariš te ocenu, niko ti neće nijednu popraviti. Jedan samo slučaj, još usput, vezano da profesor ne smije da izbaci đaka kad pravi eksces iz odelenja. Jedan učenik Novosadske ekonomske škole, koji je bio nemoguć, Dobro. Profesor ga je izbacila kao iz razreda, on je prošao nju iza leđa, izvukao je stolicu i ona onako licem pala na sto, razbila zube, nos i tako dalje, posle išlo, bilo 2 mjeseca na bolovanju. Rezultat je bio na nastavničkom veću gde je moja čerka bila za to da se jednostavno izbaci škole. Kako ćemo kad je njegov otac kum škole? Molim, u moje vreme naše trećina ostalela posle jedne godine. Niko nije, profesor je bio bog. Znači, mi sad očekujemo da naše deca su super, a profesor ne valje ništa. I pocenjuju ih na sve načine. Opet se vraćamo tako, na porodicu kao srž svega, je li tako? Pa normalno, da. Normalno. I upravo su ovi, kada ide maloletno, na prva stvar, još jednu samo stvar da kažem, u većini zapadnih zemalja, deca i mlađa od 18 godina i tako dalje, mogu biti suđena kao odrasli, kad naprave velik zločin i tako dalje. Kod nas ima pojačan nadzor. Ubio je nekog koji ima pojačan nadzor. Da, pojačan nadzor roditelja, a ti isti roditelji nisu uspeli da ga izvedu na pravi put. O tome smo baš pričali u petak sa mojom gošćom, ne znam da ste gledali. Još jedan detalj, recimo, kod moje čerke, kaže ona meni, zamislio ovo jedna koleginica, došla je mati sa čerkom od 17 godina i kaže, evo mi pa je vas pitajte. I ja kažem, dobro, šta je ona uradila? Pa kaže, šta ništa. Pa kaže, ja bi, da sam u njenoj koži, pošto ženska tašna je obično malo teža, ja bi zgrabio moju tašnu i mater je obio o glavu. Ti meni dovodiš dete od 17 godina, dete sam ispitala od 4-5 godina, a ne od 17. Izvinite na gnjavaži, ali Bože moj. Nije gnjavaža, to su neki problemi pred kojima žmurimo i o kojima ćutimo. Tako da treba govoriti o njima. Jako mi je drago što ste se javili. Doviđenja i prijatno. Hvala što ste se javili. Eto, vidite kako sa sporta pređo smo na neke takođe važne teme. Ne mogu da kažem da sport nije važna tema, ali u svakom slučaju možete da se uključite u naš razgovor tako što ćete nas pozvati na broj telefona 011-415-9800. Uskoro će nam se pridružiti i gospodin Dušan Janjić, politički analitičar. Međutim, kolaps je u gradu, to znaju svi oni koji su bili napolju. Tako da, eto, zbog loše situacije u saobraćaju malo ćemo pričekati prvog gosta. Od 11 časova pridružit će mi se i gospodin Saša Janković, lider pokreta slobodnih građana. Pričamo o novonastalom građanskom bloku 381, tako da eto, i ukoliko želite njega nešto da pitate, svakako to možete učiniti na broj telefona koji sam rekla i koji vidite na vašim malim ekranima. Ovako izgleda danas naslovna strana Kurira, čudo Božje, piše Kurira i zaista jeste čudo Božje ako malo bolje pročitate o čemu se radi. Ovaj čovek je preživeo čak 40 operacija, 5 sepsi, 2 sudara i 2 ranjavanja. Upoznajte Uroša Vasića iz Jagodine koji ima samo 30 godina, gledao je smrti u oči najmanje 5 puta, spržila ga je struja od 25.000 volti, pogođen je sačmom u lovu, imao je 2 teške saobraćajne nesreće, padao s drveta, ima povrede od sekire, a čovek i dalje živ, sigurno živ, a nadam se i zdrav. Nešto više o tome svakako u Kuriru. Zatim, Kurir također se bavi temom koja je aktuelna prethodne čitave nedelje. Da li će ministru kulture rijaliti doći glave? Vukosavljević leti iz vlade, to je pitanje koje postavljaju kolege iz Kurira.
Posle Brnabićeve na Vukosavljevića udario i Nebojša Stefanović. Stigli su signali da bi mogao da bude smenjen. On je nebitan čovek u nebitnom resoru za strukturu moći, ocenjuje Stojiljković. Dakle, znate o čemu se radi. Gospodin Vukosavljević, ministar kulture, pobunio se protiv jednog reality show programa i sa tim u vezi došao u sukob sa Anom Brnabić, a potom i sa gospodinom Nebojšom Stefanovićem. Ne u direktni sukob, ali u svakom slučaju gospodinu Stefanoviću, ako se ne varam, nije bilo jasno kako to Vukosavljeviću ne smeta što ga podržava Dragan Đilas. Nebojša Stefanović je Vukosavljeviću zamerio podršku opozicionog lidera, kao što malo čas rekoh. A kada smo već pomenuli Đilasa, on traži demanti, a Vesić zove na TV duel. Zaratili opozicioni lider i zamenik gradonačelnika. O tome svakako piše Kurir, nešto više na strani broj 3. Zatim Stefanović o migrantskoj krizi. On kaže da Srbija neće biti sabirni centar za migrante. Nešto više o tome na strani broj 4 u Kuriru. Zatim ministar Lončar o slučaju Male Zorice, to je priča sa naslovne strane. Takođe možete u Kuriru pročitati i nešto o zazidanoj banderi u zgradu. Kako to izgleda, ne bih da vam objašnjavam, najbolje ćete videti ako kupite Kurir. Eto, malo smo prelistali i ovu novinu, a naslovna strana Blica danas izgleda ovako. Gospodin Janjić je stigao, ja klimam glavom da može da uđe. Svakako, punoletstvo demokratije u Srbiji, 18 godina od pobede nad Miloševićem. Blic ima jedno veoma interesantno tumačenje ovog vremena. O tome možete pročitati na strani broj 2 i na strani broj 3. A Dnevni list danas piše o tome da je stopiran film o našim lošim momcima, o filmskom slučaju Mezimica na sednici grupacije za kinematografiju. Dakle, nešto više o tome na strani broj 20 u Dnevnom listu danas. Poštovani gledalci, u nastavku sledi kratak promo, onda će mi se pridružiti gospodin Dušan Janjić. Ostanite uz program naše Balkan televizije. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac, i sagovornik, i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove 3 godine u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoči i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. I dalje idemo putem istine, ali i ljubavi. Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa našim programom. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Kao što rekao, meni se pridružio gospodin Dušan Janjić, politički analitičar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste, gospodine Janjiću? Evo, probijam se kroz Beograd. Ja sam rekla da je gužba u saobraćaju i da je to razlog što se viđemo nešto malo kasno. Više nema komentara, znate. Ponekad samo se pitati gde neki ljudi, naprijed Siniša Mali, Vesić i ostali žive. Da li žive na zemlji, na nebu, ali samo uđite u Beograd i vidite, ništa ne funkcioniše.
apsolutno ništa ne funkcioniše. Sada, očigledno to što neko gubi 40 minuta da pređe 3 kilometra, što je moj slučaj, to ne sa takozvane zagušene strane, to ništa ne znači. Što privreda gubi, što su autobusi u rasulu, što trolejbusi ne rade, to već traje, na primjer, ovo gde ja živim, od Voždovca do centra, to je kad dodate još ono agresiju preko stalnih prepravki puteva, to traje 4-5 godina. To je potpuno jedan urbanistički haos i koji, nažalost, niko ne odgovara. Da, vi rekao, pomenuste Sinišu Malog i Vesića, ne pomenuste gospodina Radojičića, koji zapravo i treba da se pita za takve stvari. Pa dobro, ne možete svi da se setite, a Radojičića, kog sam ja shvatio... Pa gradonačelnik nam je poznat. Završio je čovjek, napravljena je prvi blok Tiršove, verovatno će i drugi biti. Nekako se, aj sad to završimo, nekako ljudi ne dolaze više u politiku i na političke funkcije da bi realizovali neke dugoročne projekte, neke vrednosti. Dođu da obave jedan posao za sebe, dva, a onda ako nešto bude za državu ili za, ne znam, bolnicu, dobro dođe. To je apsolutno katastrofa. Ako probate bilo šta da uradite, vama trebaju meseci da ubedite ljude koji to rade, da moraju da radi. Ja sad neću vam pričam šta je to, ali kad se vratim iz Kine 2. novembra, zaista hoću da pričam o tome. I mislim da i ljudi iz vlade Kine su imali što šta da kažu predsedniku oko načina kako mi gledamo tu veliku šansu. To je, pazite, i Kina zna za korupciju. Ali je strogo kažnjava. Pokušava da, barem ono što se zove državni kanal, da ne bude zatrpano. Ovde je sve, ako nema lične dobiti, niko ni u čemu ne učestvuje. Dobro, i ovde nam pričaju o suzbijanju korupcije, onako... Jes. To su priče, jel? Pa ne, rekli ste, pričaju. Pričaju, pa dobro. Bilo bi dobro da se nešto od svega toga i obistini. Govorili smo u ovoj emisiji o poseti Kini gospodina Aleksandra Vučića. Postoji li nešto pozitivno u čitavoj priči, obzirom na to da u medijima možemo pročitati jedno, opet s druge strane pojedini lideri opozicije tvrde nešto sasvim drugo? Hajte vi kao neko ko je neutralan da mi kažete šta je zapravo istina. Pa mogu da kažem da mi je teško sad to da kažem, jer ko je šta rekao oko toga, ali jednu stvar znam i to davno znam. Ondašnja opozicija je grešila kad nije razumela značaj Kine. To što je Mira Marković se njoj desilo da, na primer, shvati koliko je značaj Kine, to je bio onako upaljač da je svi kritikuju. Naravno, Mira Marković imala svoje pogrešne ideološke predstave Kine. Činjenica je da je Kina jedna enigma za savremeni kapitalistički svet. Apsolutno. Oni ne znaju šta da rade s tom politikom koja u stvari pravi realne puteve, mreže za prenos energije, njima treba to, za njihov razvoj, za plasiranje njihovih roba, koja je zapravo višak novca, a to su dolari. Ne gura u sebe, nego izbacuje napolje. Jedna Kina koja je u stvari razbila finansijski sistem 2008. kada je taj višak lažnog novca, menice bez pokrića, obveznice Amerike, vratila u Ameriku. Dakle, Kina je neki model navodno kapitalizacije, to nije sporno, sa moćnom državnom upravom i vrlo kontrolisane ideološke. Takva, ona je nepoznanica, ja razumem i opoziciju i Vučića, mi svi uhvatimo jedan deo, ali u suštini, koliko sam ja shvatio, drama sadašnjih vlasti Evropske unije i Amerike je kako da, ne da razumeju Kinu, jer su shvatili. Kina tako na 50 godina preuzima zapravo ekonomsku dominaciju nad svetom, a onda te kreće Indija i shvatili ste to kraj ere Zapada. E sad, na našem slučaju, pretpostavljam da to motiviše i jedne i druge. I oni koji hvale Kinu bez osnova i oni koji je pljuju, postoji taj snažan pritisak diplomata i ostalo da se to Kina radi u Srbiji. E sad, to je ključ. Pazite, mi se sad hvalimo nekim potpisanim ugovorima. Da li mi znamo da u ovom momentu Kina realizuje 4 milijarde u Hrvatskoj? Da li mi znamo da, na primjer, u toj Hrvatskoj samo jedan most, Pelješački most, koji je došao preko Srbije, investiciju? Meni interesuje šta je od toga registrovano u Srbiji i koji je porez plaćen. To je ono što muči Kinu. Mi imamo neku kancelariju za odnose s Kinom i Rusijom. Pa niko nije video
šefa te kancelarije, ni u Kini, ni u pripreme. Verujte, ovde je bila jedna delegacija koju smo mi organizovali, znači ko smo mi? Mi smo 2000. godine, kad smo shvatili da opozicija greši, jedna grupa ljudi, to je bio ambasador Đukić, tu je bio Pređa Simić, ja, Neda Ukradene i ljudi čak iz estrade, ne čak iz estrade, koji su razumeli tržište, koji su bili tamo, naravno, poslovni ljudi Kine, mi smo formirali asocijaciju za srpsko-kinesku saradnju. Dobro. I po tom osnovu, na primjer, razvili neke vrlo realne projekte, koje Srbiji dozvoljavaju, tako je Kina vidi, kao naslijeđe Jugoslavije i kao mogućeg predstavnika Balkana. Dakle, ne radimo srpsku kuću, kako smo planirali, nego Balkan Corner, gde će se preko Srbije predstavljati Balkan. E, tu je taj nesporazum. Niti naša vlada to razume, niti u dobrim odnosima sa susedima da bi ona predstavljala Balkan, i onda nudimo pojedinačne male projekte u suštini za Kinu, a drugo, zanemarujemo ono što njih interesuje, razmena iskustava u kulturi, u tenisu, u tim znanja, veštinama koje se tiču sporta, zdravlja, tako da stanem sa Kinom. Kina je tu, ako se prihvati kao ekonomski partner, to je zdravo. Ako ćete malo i civilizacijski partner, malo da podignemo, da nas povuku malo neka druga saznanja, ali ako je gledamo kao političku zaštitu, to je pogrešan put, jer ćemo samo stvoriti nove političke neprijatelje. Sada kada ste već pomenuli tu političku zaštitu, ne znam zašto, ali najava dolaska gospodina Putina, pa onda i demant istog, mi je prvo palo na pamet. S razlogom ili ne? Znate šta, Srbija se, da se ne lažimo, ja sam ovde gostovao pre par meseci, znači, mi se smo tada govorili da smo ušli izolaciju. Sad se ta izolacija vidi. Mi smo se sami izolovali. Ovo, na primjer, sad bio sam u Banja Luci, ovo što se zove dolazak Lavrova, to je fijasko. Ja ne znam kako će Lavrov koji odlazeć proći u nekim analizama u Rusiji. Ni on se nije dobro snašao. Odlaganje nije bilo dobro rešenje. Jednostavno, nije trebao se pojaviti. Velike sile se ne pojavljuju ulogama promotera malih političara. I to se desilo Lavrovu, a to se desilo sa svima. Znate, mi smo vezu s Putinom obarali do toga da ti prodamo 6000 automobila koji nisu naši, ali bit će naši, do neverovatnih razmera. Pazite, vezu sa Kinom svesti na kupovinu helikoptera. Pa naravno, u odsustvu konkretnih vesti, koji je to projekt? Kad kažete Pelješački, kad kažete 4 aerodroma, ta i ta. I sad vi treba stavite prst na čelo. Zašto je, na primjer, Hrvatska, koja je najgora, evo najgora, zašto je ona oterala te Francuze? Dala im Zagreb i rekla dosta. Zašto je dovela kineske investitore na aerodrom? To ima veze sa Nišom, to ima sa ovim zagušenjem Beogradskog aerodroma. Od kad su počeli prebacuju letovi iz Niša u Beograd. Da bi jedna francuska firma što pre naplatila koncesiju za izgradnju koja još nije počela. Aerodroma Beograd. Dakle, da kažem, to će se više dešavati. Videli ste da i naš predsjednik ne ide u Njujork, jer potpuno je, kako kažem, izlišno posle svih tih očekivanja. Da će Trump, kako ono, Trumpe Srbine, pa je onda bilo Trump menja politiku, pa promenio politiku. I sad vi treba da odete u Njujork na jedan prijem tamo gde će se on slikati ili neće s vama, a to zaista pripada Brnabićke. I mi vidimo i u tim reakcijama vlasti, koje su nekada, evo, mislim, dobra reakcija, da ne ideš barem, da te ne gledaju tamo, mi vidimo polako povlačenje umesto promene politike i proaktivni stav, pa valjda treba staviti prst na čelo, se kaže, čekajte, šta smo mi to uradili mimo sistema međunarodnog, u razgovorima sa Tačijem i Edi Ramom? Šta smo mi tu zabrljali? A jesmo. To je ovako, evo sad regionalno putovanje. Ja sam odmah posle te posete Zubinom Potoku obišao Prištinu. Dobro. Obišao Albaniju i Makedoniju. Ta poseta je stvorila blok protiv ideje razmene teritorija među Albancima. Protiv Edi Rame i protiv Hašima Tačija. Znači, svi koji su bili
A onda odete i shvatite šta je u Skopju. I trenutno u Skopju imate jedno jedino mesto gde postoji podela, ali i optimizam. Gde većina stanovništva dobilo priliku da zaokruži da li si za Evropsku uniju i NATO. Znači za nešto drugačije za budućnost. Dakle, tome reč. Ako nemate ideju nečeg novog, ne nudite ni ono što ljudi veruju da je drugačije, onda idete u izolaciju. Da, vi ste rekli, sami smo se izolovali, pa nije li to bolje nego da nas drugi izoluju? Pa bolje, ali to je uvod. Znate, ja sam, nažalost... Biće dupla izolacija. Pa morao sam sad da se nasmejem. Verujte, tih 88. godine, kad sam uzeo nekako, bilo je posle te famozne osme sednice, jer sam Buca Pavlović počeo se bavi rentakarom. I ja uzeo rentakarom, prijateljom. Bio redak rentakar, novi auto. I krenuo. Beograd, Budimpešta, Bratislava, Prag, Berlin. Dođem u Berlin, meni ovi istočni Nemci udarili one vize, sve. Ovi se ubiše policajci tamo od smeha. Istočno-nemački policajci, kao pa to ne treba više. Znači, ambasada nije bila obavešta. Pređemo tamo bez velikih problema. Znači, zid formalno nije pao, ali ste prešli bez granične kontrole. I ja se vratim. I Sloba pitao, šta si ti to, gde si ti išao, Buca te korumpirao, znate ovo, ko što, kod nas, dan danas taj diskurs. Bio je tu Crnu Goru, kaže, a on njega plaća Milu i ide u hotele i tako dalje. E, tako je on. Ja kažem, Sloba, brate, išao sam da vidim budućnost. Srbija se nalazi na glavnom putu, ja video. Sad kad padne Berlinski zid, to je pitanje dana. Mi smo na glavnom putu Evrope ka Bliskom i Dalekom Istoku. Šta se boriš za slepo crevo Hrvatsku i Sloveniju? Dakle, hoću da kažem da to nerazumevanje sveta koje kod njega počeo. Pa džabe što je on posle kad je shvatio da je promašio istoriju, pravio brze pruge koje nikad nije završio. E, to dan danas nas prati. Mi dan danas ne razumemo kako se postavila geografija 21. veka. I to vam je uvod u izolaciju, jer vi onda smetate. Vi se nalazite na nekom putu, trolebusi vam ne rade, sve zagušujete. Šta je u stvari upalo sve alarme oko razgraničenja? Ma ne, da li će Srbije daju, neće. Da li će oni sa Albancima da podele, ne znam šta. Nego što je paklena ideja bila stanovišta Britanaca, Evrope, Amerike i Kine. Da na koridor 10 izvedu Preševo, znači novu državu. Da izvedu novu kosovsku državu koja nije uređena, koja je statusno problematična, a to znači da zaustave saobraća nova carina, da opterete troškove, da zaustave gradnju pruga. Znate, ta pruga koju su oni teli da dele, ona je deo koridora 10. Pa u što je finansirala Kina? Da čeka. Tako da, to je to. Znate, to vas naravno na kraju vodi na izolaciju. Pomenuli ste gospođu Mirjanu Marković, pa eto i da se nadovežemo na tu priču. Na današnji dan Koštunica je pobedio Miloševića na izborima i eto, punoletstvo demokratije, kako to piše Blic, ali neću čitati šta još sve piše Blic, nego želim da čujem onako vaše viđanje te demokratije koja u Srbiji trenutno ima 18 godina. Šta da vam kažem, da. Danas su bili, na današnji dan su bili izbori. Ja sam bio u Electoral Poolu međunarodnom u Budimpešti, a nije tog dana baš pobeđeno, ali... Proglašena je pobjeda. Mi sada govorimo otvoreno. Sad nemamo više dokumenta, jer izgorili su glasački listići zajedno s delom kancelarija Skupštine. Ali, ovako, kad ja sam bio deo opozicije, socijaldemokratija, radili smo s DOS-om sve do, ja lično, socijaldemokratija ostala. Nisam želeo uopšte da utičem na stranku, jer sam smatrao da je svaka promjena dobra promjena. Što je bila dobra promjena, da se odmah razumemo. Ali je bila svakako. Dakle, ja sam to napustio u toku bombardovanja zbog potpuno suludih aranžmana nekih, ima ih i na ovim slikama, nekih vođa koji su mislili da u toku bombardovanja mogu da izvedu državni puč. I to lagali okolo po zapadu. Govorimo o nerazumevanju sveta kao početka izolacije i DOS-a. Niko im nije verovao, ali okej. Znači, faktički izbori su bili uvod. Njihov rezultat je proglašen da bi se stvorio osnov za drugu fazu, ne kako je Milošević teo izbore, ponovljeni drugi krug, nego za 5. oktobar. 5. oktobar
je bio i tekako pripremljen i u saradnju Miloševića. To je takozvani moldavski model. Evo, pričam vam čovek, evo, koji je 28 dana sam ja proveo na informativni razgovor. Što ovdašnja opozicija nešto ne zna, pošto ih nije nigde bilo, znate. Ja njih razumem, ali nigde ih nije bilo. I u tih 28 dana, taj vrlo pristojni tim, koji su zaključali forum, sve, dan danas nemamo nijedan dokument o osnivanju i tako dalje, originalno, samo jedno pitanje je bilo na kraju. Glavni inspektor je napredovao, evo, može to da potvrdi ili porekne. Profesore, što mučite i mene i vas? Što ne idete u DSS da budete potpisani? Dobro. Pratite, to u razgovoru u 29. novembra, tad se tako zvala ulica. Vode vas u odelenje za prijedni kriminal. Je to dole ili gore? Gore, dok vas ne pošle. Bio je i Blanko za dole. A drugo pitanje, ok, pa ako nećete tamo, ajte kod nas da predajete na institutu za bezbednost. Znači, tu sam ja shvatio. A onda, znate, ipak nisu uzeli pasoš, noću idete kući, vidite ljude i mene vodeći figure civilnog sektora danas, najuticajniji ljudi koji su okružili Vučića, govore, pa što se sekiraš, pa mi se branimo saradnjom. Dobro. Dakle, to je već bio jedan ugrađen mehanizam, da vam ne pričam o stvaranju otpora koje treba zapravo da zaustavi širenje lokalnih i mreža tih takozvanog opšte narodnog pokreta koje je nastao iz građanskih parlamenata i pojedinačnih odbora za ljudska prava i pobuna, kao što je bio Leskovac, gde su građani 20 dana držali grad, blokiran, u toku bombardovanja. Dakle, to je jedno zamešateljstvo u kome je učestvovala i CIA, i Rusi, to bez Rusa nije išlo. Dakle, šta smo mi dobili? Dobili smo jednu vlast koja nije mogla više. Oni su uradili ono što je bilo na agendi tada i Rusije i Amerike. Monetarna stabilnost, prelazak na privatizaciju, koliko se moglo po tajkunskom modelu iz Rusije, sa snažnim uticajima već tada Rusije i sa vrlo brzim povlačenjem, jer Zapad je kratkog daha, povlačenje Zapada i cele te priče, tako da su naše te reforme ili naš san o nadi, ja se vratio 6. oktobra, nisam te uopšte da učestvujem u celoj toj priči, trajala je tačno godinu i pol. To je Zoran Đinđić, to su njegovi govori, to je vrlo malo njegovih poteza i jedan katastrofalno loše viđenje Kosova u celoj toj priči koji je i njega izolovao. Dakle, ovo sad pričam bogovi koji misle da će oni 18 godina da slave, teško slaviti 18 godina bilo čega. Dobro. I jako je važan događaj odlazak te vlasti kao legalne vlasti. Ali vidite, mi imamo sad obnovu tog modela vladanja. Znači, otišla jedna struktura, nije se promenio model vladanja. Mi, ova Potemkinova sela, znate, kad putujete malo pa se vratite, ja putujem po regionu, takozvanom regionu, jeli, bivša zajednička država, slušam vesti i ne verujem. Gde oni nađuše te izjave? Ja sedim s ljudima. Gde oni nađuše Mičelovu izjavu? Gde oni nađuše tu Tačijevu izjavu? Gde nađuše tu izjavu Zajeva i ovih koji ne postoje u realnosti? Boltonova izjava. To je loš prevod Dačiću. Šta kažete, da su izmišljene izjave? Pa vesti, lažne vesti. Lažne vesti. I na lažnim vestima vi gledate seriju kampanja koja ne prestaje. Ne prestaje. Samo se promeni lažna vest i evo sad je lažna vest da se ministar kulture nešto pobuni. Potpuno lažna vest. Čovjek pročitao zakon, rekao, zna da je otpisan i rekao, valjda idem ja barem da sam se podsjetio na zakon. Dobro. Vidite kakva je kampanja. U kojoj učestvuje ministar policije, premijerka nema stavu. Jedna privatna televizija je jača od države. Dobro, ne, premijerka ima stav. Kako nema? Ona je prva napala, a potom i gospodin Nebojša Stefanović i njemu je zasmetalo. To je u stvari odsustvo stava i odsustvo ja. To je tvoj ministar. To je i moj. To je ministar Ane Brnabić. Ili Aleksandra Vučić. Dakle, kada Željko, ja volim to kada on shvatio da su ovi slabiji i razbija ih. Dobro. On razbija državu. Je to legitimno? Pa legitimno je da pokaže da Vučić nema moći. Da je Vučić doveo toga, neću, kako on sve naziva tog čoveka. A to je Vučić doveo. Nije Dušan Janjić. To je Ana Brnabić. Dakle, to ono sam uvek govorio.
za tu vrstu vlasti. To je bilo i u DOS-u. Zašto je Đinđić krčevito branio Veselinova? Znao je da je to jedna sklepana vlast i čim počne jedan deo čarape da se cep, odlazi ceo. Pa vi ste vidjeli taj manifetluk. Prvo ćemo reformu vlade, rekonstrukciju vlade koja je neophodna. Pa ćemo Kosovo. Ne, pa sad ćemo Kosovo, pa ćemo rekonstrukciju stvari, mi ćemo na izbor. To vama upravo pokazuje to sada haračenje nad ministrom Vučićeve vlade, da budem vrlo precizan, od strane Vučićevih miljenika. Što ne može bez Vučićevog znanja. To vam govori da se sprema jedna kampanja, da je već podmakla i da to je sve što čitate, zaboravite. Hoće li Vukosavljević otići sa svoje pozicije? Ma sve zaboravite ko će biti ministar, sad su, on je odavno viđen, odavno je čaršija pričala Maja Gojković. Ne mogu da objasni kako može Maja predsjednica Skupštine da bude ministarka, kažu bit će Dačić, pa i trebno da verujete šta je. Ali to vam govori upravo o ovom se rekao, izolovanom sektoru vlasti koji nema više sam kontakt sa širim kretanjima, sa širom slikom. Ima neko u telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje. Znate šta, vrlo mi je drag gost i izuzetno ga poštujem, jer ovo čovjek govori o nekim stvarima koje mi smo znali, koje nismo i tako dalje. I ono što smatram da je jako važno, da ovo je vaš program, mora da više vidi što više građana. Jedno je moj predlog, ja sam već rekao dao predlog da vi vaš TV program ističete svaka 2-3 sata da narod zna šta kad imate, dobro. Ali također, ako vas niko neće da reklamira, sa nekom reklamom ne većom od kutije šibica će vas reklamirati danas 100%. I automatski će, ako se zna ko gde vas sve i kako može gledati, vaša gledanost će drastično skočiti. Jednostavno, ja sam slučajno samo na vas naišao. A što se tiče gospodine Janjića, mislim, njemu najveća moguća, što se kaže, pohvala što on iznosi stvari koje su de facto istina, do koje većina građana, za njih je to tabu tema i tako dalje. A što se tiče Kine i toga, verovatno da će to biti jako interesantno. Ja sam tamo bio mjesec dana, proveo sam, probao sam se i tako dalje, i kažem, mi i Kina isti. Jedna zemlja čuda, drugo zemlja čuda, ali oni u plusu, a u minusu. To je ono mala crtica, znate, tako koju nekad i zaboravite, znate. Tako da, samo hoću da kažem, vaš gost ovog puta je bio zaista pravi, koji puno ljudi ne zna neke stvari. Između ostalog, ja sam puno čuo, iako sam relativno dobro obavešten, ali sam puno stvari čuo od njega, sad ko kronisam, pozdravka, zaista, i misli da on na svom frontu radi već decenijama i treba tako i da ostane. Bez takvih ljudi nema napretka, znači. Dobro. Pozdravljam vas, prijatno. Hvala što ste se javili. Ovo je bila samo jedna lepa konstatacija. Htjela bih da popričamo, gospodine Janjiću, i o formiranom Savezu za Srbiju kao opozicionom bloku. Da li sada konačno imamo jaku opoziciju? Pa vidite, ja imamo jaču opoziciju. Ja sam moram odmah da bi bio fair prema ljudima koji rade taj posao. Da sam ja dosta mog vremena života istrošio u takvim projektima. Da kažem da ja zaista, kad sam se suočio sa realnošću, šta je Srbija danas? A to je bilo, oni izbori 2016. sam shvatio da u Srbiji nema multipartijskog sistema, višepartijskog sistema. Da nema uslova za, kako se to kaže, za fair demokratske izbore, za smenu vlasti, za konkurenciju ideja. Onda sam rekao, ok, imaš dosta godina, skloni se, ovo nije tvoje doba. To odmah da kažem. Jer vi čekate vaše doba? Ne, moje doba je u redu. Moje doba, kao što je rekao i gledalac, ja radim svoj posao, ja ne mogu da odustanem od tih ideja. Od onih za koje sam siguran da su tačne, kao što je ideja o Kini, kao normalizacija odnosa s Kosovom, kao da je nama prvi posao, u stvari da sa bivšom jugom, sa takozvanim zapadnim Balkanom, napravimo aranžmane, ne sa Edi Ramom, ne, nego s Kolindom. Mora promenimo prioritete u glavi.
Mi moramo da razmišljamo o politici, kao što sad, to je uvod za ovo, da to neki mali, privremeni, a neka duži savezi koji treba da realizuju, govorim sad o državama, neke konkretne interese. Dakle, svako udruživanje je bolje nego razbijanje, to odmah da kažem. Dobro. Aktivna Srbija je rezultat i njeno zamrzavanje rada je rezultat razbijanja sa obe strane. Znači, ja ne mogu da vam kažem ko je tu bio gori, Tadić ili Vučić koji je formalno podržavao, a njegova bija i ostali razbijali. Dakle, to ne mogu da vam kažem i ne biram po tome. Ima krivična prijava pored Tadića koja nikad nije procesuirana, voda i podneste i ovde neće biti. Dakle, ne merim tako. Bez obzira gde je sad neki čovek, Tadić ili ovde, svako novo udruživanje je bolje, jer je prestanak njegovog rada na razbijanju demokratskog fronta. Dakle, vi kad pogledate, ko se udružuje? Su činjenice. Udružuju se ljudi kojima, i to je dobro, kojima nije više, nije im sve jedno, hoće da se bore opet od početka. Za ono što se demokratska stranka borila kad je nastala. Ima nekih novih ljudi koji su nastali na jednoj potrebi svih zemalja Evrope pa i Srbije, da nekako kroz nove pokrete, kroz nove organizacije stignu nova lica. Znači ima i toga. Dakle, ja ne vidim kako može bez udruživanja. Savez za Srbiju ima onaj neki drugi. Desnice će praviti svoje saveze, žestoke. Ono što u ovom momentu ne vidim, to je ono što su nepotrebno očekivanje, mislim prevelika, koje se tim ljudima sada nameću. Kad se udruže da odmah Đilas i ovi ruše, ne znam, Vučića. To je pogrešna priča. Treba puno vremena da ti isti ljudi koji su već bili u vlasti, a imaju potencijal liberalno-demokratski koji sad odsustvuje, kad taj kapacitet imaju, da oni zapravo naprave jedan alternativni program, da drugačije, da ljudi na ulici znaju čemu je to drugačije. E sada kažem, ja pozdravljam formiranje svakog saveza. Smatram da jednostavno ovo fingiranje multipartijskog sistema je do bola opasno. Da bez pravljenja tih, da kažemo, jačih interesnih i političkih grupa nema proboja. Kad će to biti, to još uvek nije u rukama opozicije. Ali dobro da se nas spremi. Dobro. Kako je god šarena. Ja lično, evo, mogu da kažem da ako se prati način kako kalkuliše Vučić, on će ići na izbore. Dobro. Iće na izbore i dobit će novu vlast 4 godine. Ali, ako se ta opozicija dobro konstituiše, jer ima 2 novine koje Vučić ne može više nadoknuti iz svog kruga, ne može da spreči, na primjer, propast SPS-a. To je više nemoguće sprečiti. To jedno je stavite na listu, onda mnogo traže. Dakle, opozicija bi bila mnogo uticajnija na tim izborima. Ako se pojave 2 ili 3 liste, a ima neku koordinaciju, ambicija nacionalnog ujedinjenja uvek propast. Govorim i za opoziciju, jedan blok protiv jednoga. Tako da, ja se nadam da se one, su praktični ljudi, pa to ne možete osporiti ni Jeremiću, ni pragmatični ljudi, Đilasu i mnogi drugi koji su unutra, Borko Stefanović i tako dalje. Da, oni će ovim pojačati svoje prisustvo u javnosti, da će biti značajan faktor u parlamentu, mnogo jači nego sadašnji, i da će možda time postati takozvani korektivni faktor politike u Srbiji u naredne 2 do 4 godine, ali ako bi oni rasli, znate, sa tim jakim predstavljanjem na dolazećim izborima, odmah računajte vanredne izbore za 2-3 godine i mogućnost promjena. Koje su 2 argumenta koje imaju? A ne vidim da ih koriste. Dobro. Znači, ta takozvana nacionalna tema, tu se nisu snašli. Tu se nisu snašli. Ja ih podsjećam, pošto smo krenuli sa DOS-om, da ta mala socijaldemokratija imala ništa, osim programa za Kosovo. Ali Đinđić i Koštunica shvatili da im to treba. I na kraju su, kad su vrednovali vrednost stranaka i doprinosa, naravno da je najveći organizacioni doprinos dao DS, ali ta stranka je dobila 13,3% vlasti. Bila treća. Znači DS, DSS,
socijaldemokratija. Jer je Đinđić vrednovao, to jako se nije slagao s tim programom, ali taj program je predstavio opoziciju u drugačijem svetlu i kod naroda i u inostranstvu. Kažete da bi to i sada drugačije, bio ključ? Da, bome, sigurno. Darko mora se predstaviti u drugačijem svetlu od ove politike prevare, govorimo o Kosovu, manifetluka, pogrešnih projekata pa povlačenja, a to ne može biti politika, ja se izvinjavam, ljudi koji kažu Bog će sve rešiti, mi ne treba tim se bavimo. Šta je? Neću da im delim. I druga, vidite, pad SPS-a, PUPS-a, to je neminovno. To je neminovno, jer je pala politika koju su oni u socijalnom domenu, pa i u penzijskom podržavali. Znači, socijalna karta, socijalna agenda koju ja ne vidim kod opozicije, je ono što dolazi i to je na ono na čemu više ne može vlast da odgovori, jer mnogi pripadnici vlasti koji su i prešli iz Demokratske stranke. Pogledajte vi te konvertite, Vesića i ostalo. Šta je razlika? Tamo su mogli mnogo manje dužbu nego ovde. Nema razlike. E, taj deo, ne govorimo o korupciji, korupcija će biti socijalnog programa. Obračuna s politika, Mala Vesić, kako se zovu, Krkobabići, to nedostaje. A to je, ako idete po Srbiji, ako slušate ljude, zašto odlaze, zašto sanjaju da pobegnu, ili zašto ljudi dolaze u Srbiju, mora već da razmišljamo o onim migrantima iz Srpske, iz Kosova, koji dolaze ovde, traže ovde privremeno hleb i nalaze, pa idu dalje. Pogledajte strukturu lekara, samo se malo obraćaju iz opozicije, okrenite po bolnicama, vidite kako lekari, kojim dijalektom govore, odakle dolaze. I odete posle mesec, dva, pitate gde je čovek, kažu otišao u Nemačku. Dakle, to je, na to moraju imati odgovor. I onda kažete, postoji šansa za jedno, što ste rekli, dve ili tri godine? Pa ne, ja da vam kažem, šansa je uvek, svaka vlast da je najbolja, ona dođe, onako narod se zasiti. Samo da vidimo da li imamo nekoga na telefonskoj vezi, imamo, da, dobro jutro, poštovanje. Alo. Dobro jutro, hvala što ste čekali. Alo. Izvolite. Alo. Čujemo vas, u programu ste. U programu? Jeste. Nikada gori nisu vladali nego danas. I dokle će da vladaju, da nije vaša televizija od prvog dana, ne bi ništa znali. Ništa. Treba da mi vrati penziju, sram ga bilo. Đubre po zakonu nije trebao da uzme, on je ludak jedan, a i ovaj što priča, on nije normalan, bio je kod njih pa sad lupeta nešto. Dobro, nećemo da koristimo pogrebne reči na televiziji, koliko god da sa nijedne strane razumem vaš gnev, treba biti umeren u svemu, pa i u negativnim tim komentarima. Pa dobro, mislim, predvratno je gospodja nešto prespojila, da ja sam uvijek bio na našoj televiziji, Sky televiziji, to je to, ali jedno vreme su ljudi to videli kao Vučićevu televiziju, a zašto? Zato što je Sky zaista govorio, kao i ova vaša, sada, balkanska naša televizija, a ono mesto drugi nisu mogli. E sad, to je ta drama, dvostruka drama Srbije. Da upravo postojanje ovakvih televizija govori, niste vi krivi, vi održavate tu borbu kao i Savez za promene i druge, govori da smo mi daleko od demokratije, od obaveštene javnosti. A onda imate drugi problem vezivanja dela javnosti, samo za jedan izvor informacija, i onda to dođe do mržnje koja ništa ne rešava, jer to vam je ono kao vrlo plodna krava, znate, koja... Vi izmuzete 20 litara mlijeka, onda ona šutne to i prospe. E, to je taj krug opozicija kada probije. Treba da uče na vašoj televiziji. Treba da uče od vaše televizije. Šta je osjećaj? Šta je osjećaj za teme? Šta je osjećaj za teme? Jer to je bilo ono zbog čega su i te male grupe tražile, negde nalazile, ja mislim da čak niste imali frekvenciju, ne znam da li ste vi bili tada. Jesam, jesam od početka. Nekako gledamo u kontinuitetu to. I to je jedna nužna institucija koja jednostavno, kako vam kažem, vi vidite ako niste ostrašćeni. Da čak ni Happy više nije Happy. Da ni Marić više nije Happy.
da se menjaju. Najtvrđe je još uvijek Pink, da to postoje realnost. Tako je bilo i u doba Miloševića, Pink je ostao do kraja, pa je poslije trgovao prelaz i to nije problem. Jednom uspete, možete vjerojatno i drugi i treći put, ali taj govor se polako menja. Dobro. Tako da vama ta kampanja se polako preseljava na RTS, tamo je odmah ublaženija, birokratizovanija i ostaje verni Pink. Ako to uporedite sa situacijom 2012. 13. 14. kad su ljudi zaista do polovine 2015. očekivali promjenu politike Vučića. Dobro. Ne može se ovako reći, luda, očekivalo se, on je davao nagovešte. Pa ako ćete uključivanje raznih Vesića, Siniša Malik iz G17 i ostalo, videlo se kao unošenje nekih ljudi koji možda imaju programe. Pa nije ni Dinkić, ni otkuda. Njegova moć je sada veća nego onda. Dakle, hoću da kažem, to je obećavalo dok se nisu dogodili ti prelomi 2015. dok se videlo da ti ljudi u stvari nisu prešli tu da bi realizovali ideje DOS-a ili G17 iz nastanka, nego zapravo da bi uzeli procente. Politika se u Srbiji 2015. pretvorila u ono što je, na primjer, u Britaniji postala već 2008. i 2004. Čega je rezultat Brexita. Znači, te Brexit je rezultat jedne potpuno loše, uske kalkulacije konzervativnih vođa tadašnje Britanije, da će oni da izvaraju Evropu, da će da izađu iz nje, uzeli smo šta se uzme, i da će oni preko noći da postanu vladari Commonwealtha. Oni su prešli u prošlost. E, to je problem sadašnje vlasti. Ona iz budućnosti, kad doživi šamare, op, u 19. veku. Tako su i ovi iz Brexita. Dakle, nema tu velike mudrosti. Vučić kao populistički vođa sa SNS-om koji je tako strukturiran i koji radi kao mašina. Ne dajte Bože da suprotstavite njihovom određivanju broja glasova koje možda dobijete, ali tu ima svoj vek. Zato sam ja rekao, nije šansa samo istorijska, šansa je u potpuno drugačijem strukturiranju, a ovi savezi, ko ste me pitali, to je početak. Samo među njima, na ova dva pitanja, Kosova i socijale, mora da se nađe neka platforma, ne na nacionalnom ujedinjenju, nego na ova dva pitanja, govorim i sa Dverima i sa onim potencijalom Srbije i sa mnogima koji tek nastaju. Samo bih evo za kraj volao da mi prokomentarišete, pomenuli ste koliko je opasan taj lažni višepartijski sistem. A koliko je i da li je možda opasniji lažni patriotizam koji se širi po Srbiji? To vam je uvek, znate kako, teško to govoriti, a ja uvek citiram onda Dantea. On je pre Srbije. A on kaže da je nacionalizam ideologija secikesa. To se toliko puta pokazalo da kad počne neko da vam priča da voli državu više od sebe i majke sopstvene, da mu je Srbija srce sveta, Kosovo, ne znam, verujte, spreman je da proda za 17%, 3%, pa videli ste kako su leteli procent. Ja sam imao priliku pitan Hašima Tačija, ovo što ti reš, ako ti daju Beograd? Što ti radiš, čovječe? Šta je mi odgovorio? Pa da, čovjek smo duhovic mes. Ali još ja kažem, to ga opozicija pitala u parlamentu, pa ja ponovio. Nisam bio opšte originalno. Dobro. On ne može da konzumira ni prešao. Ne može ni da ojača opoziciju. Ali kad se ti patrioti ujedine, to su vrlo lepi razgovori. Oni su tvrdi, svako brani svoju naciju i onda kada moramo dogovor, aha, da imamo, šta imaš da mi daš? E, taj koncept politike je gori od bilo čega. To shvatanje sveta je gori od lošeg patriotizma i, ne znam, dobrog patriotizma, od populizma i sve te fine reči. To je ona ljudska, kako bi ja rekao, skučeno samo na novac, na sobstveni interes, a to razbija državu i društvo. Tome je problem, jer mi ako se ovo ovako nastavi, da ministri nemaju i činovnici vremena za svoj posao, jer moraju da uzmu pare za svoje tendere, a nemaju vremena za ministarstva i ostalo, onda mi zapravo nemamo državu. Mi se razaramo kao društvo. I to je najopasnije. Pogledajte Grčku, pogledajte šta god hoćete oko sebe, ima mnogo primjera da se uči. To je ono protiv čega se grčevito bore. Kina,
Putin posle Jelcina, to će tek da zahvati Ameriku sa Trumpom, jer on je taj pogled na svet. Ali, kao što vidite, saberemo sada mi ko su vladari sveta upravo takvi, trenutno, zato ja govorim, ne treba ništa računati na 2 do 4 godine, trenutno vladaju takvi koji su u stanju iz psovke, videli ste razgovor s Severnom Korejom, da dođu do potpisa. Jasno. Hvala gospodine Janjiću što ste odvojili vreme za našu Balkan televiziju. Želim vam prijatan povratak kući, ako budete išli prevozom. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti zemlje i sveta koje su od ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.